Ali kad uvek organizujete ovako velike masovne manifestacije, ima i puno problema, na neke stvari ne možete da utičete, to je vremenska prognoza. Vidite da imamo proleće, prvo bitno kada smo zadnji intervju radili, bilo je da će biti na klizalištu, međutim, na 20 stepeni nemate led i mi smo se odlučili, još je bila i kiša, odlučili smo se za varijantu u sportskoj dvorani Hej. I sutra će biti svečano otvaranje u 7 sati, u 19 sati uveče u sportskoj dvorani Kej. Znači, potrudili smo se maksimalno, tu su poznati haos animatori, tu su poznati youtuberi koji su sportisti, nisu obično, oni su otvorili sajam sporta u Beogradu, Jota Freestyle i Nole. Oni će i voditi deo programa, izabrat ćemo najbolje sportiste grada Pirota i najbolju ekipu. Tako da sve u svemu, za ovih 5-6 dana koliko smo promenili sve, i razlas i rasvetu, sve smo već u hali je spremno, čekamo večeras košarkaška utakmica da se završi i posle toga ćemo celu noć vjerojatno raditi da sve spremimo kako bi sve bilo gotovo za sutra.